Sada su u toku, odnosno mogu reći da se već završava, privode kraju. Menja se kompletna rasveta. Dobili smo projekat Pokrajinskog sekretarijata za energetiku, čime se znatno štedi, odnosno poboljša energetska efikasnost. Stare svetiljke sve se menjaju novim LED svetiljkama i ostali su još molerski završni radovi. I trebalo bi, kao što je po projektu planirano, da do kraja kalendarske godine bude sve završeno. Prošle nedelje u našoj školi, odnosno samo 50 gimnazija u Šidu, mi smo izabrani da se kod nas pilotira prvi probni test državne mature. To je takozvana velika matura, kao što osnovci imaju malu maturu, tako će sada budući srednjoškolci, odnosno današnja treći razred, imati prvu državnu maturu. Šta podrazumeva to? To podrazumeva obavezan ispit kad završe u četvrtoj godini iz srpskog matematike i još jednog ili više izbornih predmeta. Učenici biraju izborni predmet u zavisnosti od fakulteta koji će upisati. To su ponuđeni šest opšte obrazovnih predmeta: istorija, geografija, biologija, hemija, strani jezik, fizika. Tako da učenik može da polaže jedan, u obavezi bar najmanje jedan, a može svih šest. Fakulteti su ti koji će odrediti da šta traže, koji izborni predmet. Znamo da za medicinu će tražiti biologiju, hemiju. Nije sigurno, ali sam čula da za ekonomski fakultet će pored srpskog i matematike tražiti engleski i tako dalje. Ono što nas čeka sledeće nedelje, a to i željno iščekujemo rezultate upravo te prve probne mature, zato što su testovi bili teški i ja ovom putem poručujem, apelujem, a već smo govorili učenicima, da jednostavno učenici moraju ozbiljnije shvatiti učenje i školu, jer ipak treba držati u glavi gradivo sve 4 godine. Testovi su zaista bili teški i nadamo se da kad bude prava matura, da neće biti tako teški.